Milion. Ima ganja. Tako ti prolazili. Ali kud najdeblji prođe ispred kamere? Anja, tvoj stolac mi više, mislim. Ne, nije. Jel se ovo snimilo? To ostavi. Što točno radim na pravom poslu? Ništa. To ću vam prihvatiti. Primat ću. Čega se najviše bojim? Čega se najviše bojiš? Nepopularnosti. To je užasno šala. Koliko sam nizak i koji konfekcijski broj nosim? Metar. Metar je sigurno, da. Dragu si upoznao u ćevabdžinici. Ne, pazi, ja sam extra small slim fit, znači tin je u čemu? Kod krojača ide jebot. Tva baba je htjela da ti budeš mesar. Koji normalni ljudi. I možeš i ti voziti traktor. Ko je bila? Treći, Rajču. Rajču, tako je, to da. Da, mislim, ne vrnimo tu reklamirati firme koje ja podržavam u Konzumu, ali da, apsolutno. I sad još znamo, ja sad kao našao, A će se ubiti u montaži. trebamo čim više toga snimiti, a ovo pola ne iskoristimo.